Dai, ho pivo pop, non è mo. Ja nekako, ja ne mogu nikako trepu, to je najbolja nema šta se spavljati. Poslednje jagodiško pivo danas koje će da pijemo je sad ovde. Ajde uđi. I meni nešto brčka stomak, sva mi sran nešto do njega. E, jadeš govne, jadeš, a? Mama, mama! Ovako bi bilo dobro. Još jedan kadar, a? Čekaj, otvari ponovo, otvari ponovo. Ej, otvori. O Bože. Ilija. Šta je? Jesus called you. Što će treba tamo, kad stignem da budem svesan da imamo dobro. Evo, ludujte. Treba još nešto. Eto, dali smo ti pare i sad nećeš. Ali evo Makedonija, ajde. Idi, idi sa 500 dinara u Makedoniju. Čekaj, za sreću jednu. Zalepi mu za glavu. Na čelo, na čelo. Kako pevači će imati kafansku. Ja, šar! Će padit, drž to. Ajde, ajde pa tako. Ajde. Vidimo se, vidimo se. Idem ja, da ti. Rikor će nas pogađali. Ćao. Ćao, ćao. Action. Dolazi home keeper. Evo ga, Neo lično izabrani. Chosen one. To je taj, ne, izabrani, to je Neo. Neo, da li si čaro majki, ti ga za ne vidiš da kiša na polje pada? Mi stvarno si stripičko. Evo, to je odabrani za housekeeping. Housekeeping! Ovo je večeri. I to je Neo. Neo. Kuj nije je? Neo odabrani housekeeper. Kuj je Neo? Mačite nožicama, mačite nešto. To je polno drogu, nekaj pačite. Radi stupe! Drži! Drži! Malo, malo!
А треба от нас кое. Дай там от тебя на пиво не надо. Дай там и пиво. Ой, лопни. Ладно, не пел, ты лучше лопни. Ajmo jednom i... Ilija, šta si ti, vrati? Esenci? Ekskurzija, odelenje 666. Nadam se da neće biti ja. Sjeđu, Ilija, kopnije! Jedan boki kopnije na metal od metal. Boki na metal. Može, boki na metal, znaš teke se. Boki na metal od metal. Sjeđu! Jeste, jeste. Boki će to, boki će da peva avio. Pevaš. Thank you.
moraš da pijem sve, a? Ilija, da si dano. Čekaj, film, ja! Vedi kvapiš, ali moraš da se svega. Da, ovdje ti kvapiš, da? Aj, pravi se banci sad, nemoj to da radiš. Teraj bre, teraj bre, teraj tu kurac. Ovi kričketo je ličina šofer original, brate, pogledi ga, molite. Pogledi ga, molite. Ovo je hardcore. Ovo je hardcore. Vrati se nekako da još neki dan jedan. Oj, jedin, ti muka. Ljuska, brate. E sad imam onaj drugi problem. Sad imam što se nešao. Ti krenuo? Sad mi se radi ono drugo što baš ne može ovdje. Ništa se njim upa. Da. Najbrža kombinacija koju sada čekamo. Da, ja ću da platimo. Ja ću da platim, nije to važno. Ajmo, prebacujemo se dođi. A za, od skopu? Za nazad, doći ćete do ovde, doći ćete do ovde. Ajde, idemo. Idemo u drugi. Aha, okej. Ođi, držimo kod tebe. Tražite, kod tebe. Čekaj. Daj mi ovaj prsut na... Ček, samo da siđem, ja. Ajde mi dano. Ništa. E, držimo da je Gohiju, molim. Če da zovemo ti do toč. Jel, a koji drugi bre? Gde te drugi? Velike turne. Ajde. Sve to rock and roll, brate. Isto vole da mi sjebu, brate. Da vole da mi sjebu. Svi se nego leba da ja. Ja ne znam gde mi da ti... Prnje. Ajde nazad imamo ovo, da. Kurac. Ajde izjavi nešto. Izjavi nešto. Pa šta vrati da izjavi? Jebali smo se. Jebali smo se. Šta imaš ti da kažeš na ovo sranje? Ma jebali smo se u dupe, u kurcole. Dođi da nam stivi, stivi da stavim, stivi da mi stavim. Jebali smo se. Jebali smo se u dupe. Je dva noći, dva podne. Dva podne na sve. Autobus iz Skoplje ide u dva, ono onda na sve u... To je to, to je to brate, punk. A koji kurac? Alo! Vale! Evoj kurac, ne mogu! Tamo, a za vamo kaže kad dođe bus pa će ga vam platiti. On ima da mu platiti, da nam imamo maca. Oće za sad, a posle rekao kad idemo iz Skoplja, kad dođe bus pa tek onda mu ga vam platiti. A onda se neće ni privi posle. Kole! Vidi ti odnos, ti se to dogovori, ili neke ti daš. Mi smo sve, ima ona druga strana. Da, da. Reci mi otvori zadnju stranu. Čekaj, kako, ti si gledali što probali? Da, pa neću. Znao sam da ima našto neko. Road trip. E, aj se sklonite, alo. Da,
ništa. Pikre. Dva ima ovaj kavi. Dva ima ovaj kavi iz Mokja. Stalno svi po jedna magare, da vidi što je znaš. Evo, ajmo u pičku. Ej, meni odgleda. Evo ga. Znači... Azilam tu jedan. U moj trabe, da se snimam. Na RTS da pošalje. Znači treba. Da se šalje u ministarstvo. Snimaj. A mi zakopče danas? Jeste. Koja avantura, brate? Tako, tako. Znači, nosim paska, da nosim mešanicu. Pemkin. Ja se nisam sjabu da sviram usko sa harmonikom na vodu. Čekaj, stoj! Vaj, vaj, vaj! Nemoj da ulaziš ovaj, brate. Vjerovatno onaj veli. Upravo su se sad prebacili autobus. Naš prevoz ne važi. Džabe. Ali idemo i dalje. Znači, žurka ne posustaje. Samo jako. Samo do kraja, prdo. Samo heavy metal. Uvek složno, uvek jako. U dva popodne, brete, sutra. Šta je tu taman, bre? Tako. Ja te potrivim što ti pevam. Ne znam gde mi telefončik. Poj mene. Evo ga. Dva. Šta mi mislite o svom ovo zajebavanju, a? Ja ne mislim, mnogo sam pijan. A ja lepo kad ću pesmu. Dozvolju me, bre. Nama nikad ništa nije lako. Nikad, i neće da bude. It's a long way to the top. Peđo, Aleksandar. Od ovih para što će da nam daju, dajemo do, do ovde, s ovim u dva javljamo, valjda, on će da spava ovde, nemam pojma. Ko će to? Moj kurac. Pa vozač, bre, vozač, njegov kurac. Znamo se da su moji diskovi, znam da živi uzvićeno. On valjda spava ovdje, brate. Koliko mi treba da platimo vuze banči sa brate? Koliko njemu dobro. Čekaj, čekaj. Čekaj ove žipke. Pa Andrija si skupio. Čekaj, čekaj, gdje je Andrija, brate? On... Eno ga Andrija. Tu je Andrija, brate, svi smo na broju. Smo svi na broju. Nije na autobusu. Nije verjda. Sve je najbolje. Jebe ti živ snovo. Ja, sve je najbolje. Sve je najbolje. Vrlo lagano. Jao, brete. Marko, čega, pali neko, brete? Ako pali, će nađemo drugoga. To, udri. Dobro, nisam sad propokao. Se vidi. Gledi ovo, brete. Kako je bro? Ovo je Aleksandar Great. A. Car Samuil. Šta je bro? Ovo je moj sredstvo da se nagi ovo. To je na crveno, to. Zeleno, pa kako zeleno? Zeleno. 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 Telefon mi zvoni, sad pa tamo. Ne. A ja ću se javim, bre. Jao, bre. Ne znam, sve to znam. A gde, bre, idemo, jao, bre? Ej! Nećemo valjda preko mosta.
Ne, ne, znaš? Preko mosta. Je. Možda idemo, što je boli kurac šipu. Pa ja vamo sam razmišljen, odlučao sam ti ovo lako vlada. Kao je tasko provuka. Уште една многу кратка трака, ќе биде минута и по. Thank you.
Vuk Nošić, inače gitarista čačanskog Bedato Venda i Struniti, mažu godišnji basist od Zopa, glavni Rajko, Vulja, inače Bubjer Paništa, naš session Bubjer, a ja sam Stole, znači to je Chris Killer, i nam se što se dobro zabili u čare. Eto što je prvo bilo malo sporije, jeli? Sad ćemo sve ovo, jednu stvar. To je vjerojatno prva bila snimlja, iz 2008. godine, to je Derli Moš. Come on!
časno mi zadovoljstvo što svi na večeras ovdje i sa vani što smo ovdje sa vama. Hvala. Sljedeća stvar, zove se Pavlini Rastiki! I'm gonna go get some more.
stvar, meni je što u jeziku, ako se meni je što. We'll be right back.
best birdie of the generation! I'm gonna go get some more.
Oj, cole! Ajde, objasnite situaciju. Ko je da se čim? Čekaj, će krenemo od ovo, vidiš ovo? Od ovaj deo, od Republike. E, tu ima kamere, znači batale ja vas snimim. Čekaj, od Republike Srbije. Ne batovo smo. Ne bali smo ga, bre. Ajde sad. Ajde. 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 Mogu, bre, ja... Ajde. Abe, vikam vo tružank. I kako je bilo u MK? Ma poubavi to, poubavi to. Ne vidim ništa. Kako, bre, nema? Ne vidim. Šta radi ovaj narod? Možete! Evo, vraćamo se nazad iz Makedonije. Tu je ekipa cela, fali nam jedan čovjek, izgubili smo zvači, ali može što. Ali, bit će bolje. Naše smo zamjeli spod. Jar, bre, ti tebi moštija, bre, ti osto, bre, ti... Osto je van, bre, ti sam... Aaaa, vidi ga. Aj, sigramo se co. E, ja se zebavam, nemoj da se ljutite na mene. Ali nekada menjamo ime u Deadly Mošti. Mošti, može, može. Deadly Mošti. Ajmo, ljudi. Pa čajki sad što smo ovo što je, dete. E, ajde upadnemo ovde, daj. Ajde, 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 izmo. Na glavu, na glavu. Ja nemam dinara, nemam ništa, bre. Onda idemo. Daj neki denge. Gde će tamo drugo kurac? Daj 5-6-7, 10 evra. Šta radimo, bre? Jel, dakle se ulazi, bre, vamo? Jevđo, daj mi 200 kinti, brate, da damo vamo za pivo. Daj mi 400. A gde će ulazimo? Upišat ću se, čeče, imam pesmu, imam pesmu. Upišat ću se ovde ja danas, zato što nema gde da šora. Upišat ću se danas. Tereti, tereti. Nema slikaj! Nema slikaj! Ja na mošt! Ja na mošt! Ja na mošt! Ja na mošt! Ja u tebi, one su s tobom uvek. Da, mošti. Andrija, si dobro? E, si mi dobar, e, si mi dobar. On nije ostavio mošti kao ti. Nije, Andrija fin čovjek. Ćao, daj zi! Ćo! E ko? Ćo! Meno! Ćo, maco! Maco! Ćao, maco! Maco! E, ajde uletim u radnju, bre. E? Gde je praviš? Znaš što mi zašli? Ne, ne. E, skinem ove obloge za mošti sa sebe. Večeras i danas i svima svi smo kuga. Kuga! Svi smo u zonu, znaš, sedali smo zombi, nekako smo prošli kuga, like. Da sam, nama da skim ništa. Gdje su mi ostali otiš? Neći, gledaj, naš kuga. Menjamo ime! Drži, drži, plodimo, da bacimo vodu. Sorry, mošti su. Nema vodu, da bacimo vodu. To je, pride. Evo ti uvan, to si ja. Ništa, ajde polako. To je bilo. Ja idem pozadi, a? Nemoj, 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 nemoj,
да, да сместим мощти. Да си сместим мощти. Шуга, бре, шуга. Другари, аз съм водил път на цвет на гаде. Чувайте се, деца. Да, види? Да, ти там майца на хлоп. Ей, яви си и ти от дупе, не мой ме питаш виж вижте. О, хвала, хвала. Колко е сморил снимане сега, бе? Ми, бе, ти баш да я да ти. Кон? Баци тук, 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 Бе, не мога да ти... Кога ли си цел се хубаво? Добре. Не, ево ти. Това. Имаш 150? Не, да им 50. Добре дошли, драги гости. Вратимо се усърно. Да ти отрен шайбо. За да вземаш и... Може ти, може ти! Може ти! Може ти то! Боже, пута, заоставили едино да препрете. Ай, дайде, Мирко Мирович! Наш Лука. Ало, Лука? Да ви да съм ме скинул и горе. Добре се, Лука. Може една стара за тебе? Слънце жарко, утром ще се буди. Просто здраве. Srbija! Sada je. Sada sad ti ti ga povedi. Boki, ćeš da mu ti opereš šajbu ili ja? Slabo, slabo. Ti operim šajbu. Ćeš ti da mu pereš šajbu? Ne daju da teku. Noć je prokleta mirna. Odlazim ti ja zauvijek. Žuti mjesec je, neka je, prestao da gori. Samo ti, samo ja, neka nova lica dva, to je sudbina. Jedna stvar za dva. Gračanica, slavu belu. Ništa, krećemo. Kako se zove firma? Dajte pivo da se toči! Recimo sa sjajem u bolju budusu. Ajde ljudi, vidimo se ko sljedeći, ko sljedeći pumpe, mi će da ga pušimo, a vi ga duvajte. A mi će da pumpamo. Ide mi ne skidaju više. Jao, živote bravo. Više da ga ne skidaju nigde. Sljedeće skidanje u Sofiji od strane mladih Bugarki. Može. Ja sam za... I nemoj da ranite prasici s egzotiki, sve su se izvrnuli, sam prijekću oći da pivšu. To je bilo sve od drugara Stule, to nastavljamo sa kulturnom otečkim programom. Ajde, Mirko Mirović. I samo za Luku da prevedemo na čačinski od drugara Stula. Dakle, kao što sam i rekao, to je bilo sve od drugara Stule, te nastavljamo s kulturnom otečkim programom. Kuće ne vrda ljudi, mrzmove kuće. Mikrofon je malo hladan, to moći. Brate, mikrofon je bi kivu. Evo sad nema, nema, nema. Eto, molim me, ovo. I pesma za Andru. Ti si čerko, tati sin, na tebe se ponosim. Nema, nema, neke se rodi. Šta ti to je, brate? Makedonska, brate. Zajdi, zajdi. Jasno zajdi pomrači se. Udara
Baci ti zuki. Ne, to za tebe. Rešim ti lafi ga zbliv. Malo še zovi. Rešti like a fucking step. Prendi u hedan ti li. Sunce, brate, kao lica. Igrimo mikrofon, tako. Gledajte malo na more.